Broj banaka u Srbiji se smanjuje. Prema poslednjim podacima, trenutno posluje 20 banaka. Pre 8 godina taj broj je bio veći za 10. Ekonomski pokazatelji Srbije, pa i sama struktura bankarskog tržišta ukazuju da će se neminovno nastaviti dalja konsolidacija, odnosno ukrupnjavanje. Da li je moguće da se broj banaka prepolovi, ali i o planovima države da zaštiti građane od previsokih kamata, razgovaram sa profesorom doktorom Zoranom Grubišićem, dekanom Beogradske bankarske akademije i Vladimirom Vasićem, finansijskim ekspertom. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Gospodine Grubišiću, najpre sa akademskog stanovišta, kada pogledamo broj stanovnika, uopšte tržište Srbije, da li je 20 banaka mnogo, malo, koji bi bio optimalan broj? Pa to će tržište samo reći, u pitanju je interes, da kažem, banaka. Neke banke se povlače i ja bih rekao čak pre 15 godina da ih je bilo i 40. Znači, duplo više od ovog broja. Vi ste naveli ovaj podatak. Da je bilo više za 10. Dakle, definitivno je u pitanju jedan trend koji će se produžiti. Prirodno je nekako, zato što lakše je upravljati kreditnim portfolijom kada su veliki igrači u pitanju. Mi inače imamo oligopolsko tržište, da recimo 5 najvećih banaka drži dominantno učešće na tom tržištu. Mali igrači teže upravljaju. Znači, ne koriste te efekte ekonomije obima po pitanju fiksnih operativnih troškova. Teže prate sve ove trendove, rekao bih, po pitanju potrebnih zahtevanih investicija. Znači, da se isprati digitalna ekonomija, digitalne finansije, svi trendovi. Tako da, u tom smislu, zaočekivati je da će trend da se produži. Neće tako brzo, ovo što ste postavili pitanje po meni, doći do, prepoloviti se, dakle, doći do 10, ali će se produžiti trend. Niko ne može da kaže precizno kojom dinamikom i kada ćemo doći do tog broja, ali ja očekujem zaista, ako u perspektivi pričamo, znači za nekih 7, 8, 10 godina, da bi mogli da dođemo i do 10 banaka. I, gospodine Vasiću, u Srbiji ni najveće banke nemaju 20% udela na tržištu. S obzirom na to da ste bili i na čelu udruženja banaka, koliko te procenat udela na tržištu utiče na profitabilnost i koliko te manje stabilno posluju? Koliko uopšte tržište banaka u Srbiji stabilno? Da, ja bih pre rekao da jeste tržište banaka, odnosno bankarsko tržište stabilno, banke su likvidne, kapitalizovane, što je dobro za sve nas, dobro je za banke, a dobro je za nas korisnike i za ceo finansijski sistem. Što se tiče samo vašeg pitanja, ja bih rekao da sad, kako bih rekao, prosto banke su tu da ostvare profit i one su kao bilo koja druga privredna delatnost, grana i to negde treba da shvatimo. Samo tržišno učešće kod banaka je ključno u jednom segmentu, ali ne znači da banka žele da ima 50% tržišnog učešća. Sad je to jedan zanimljiv fenomen. To bi ljudi pitali kako, što veće tržišno učešće, to bolje. Jeste do neke granice. Posle te granice, znate, kad nešto raste, razvija se, to je lepo, ali šta ako krene na drugu stranu, onda je taj rizik suviše veliki. Tako da ja verujem da će ta podeljenost tržišnog učešća među bankama držati se tu do 20-25 maksimalno. Ne verujem da retka su negde tržišta gde zapravo banke imaju veći tržišni udeo od 25%. Tako da u tom smislu verujem da će tako biti i kod nas. Upravo iz ovog razloga jedno je da vi zaradite i da ostvarite profit, ali s druge strane morate voditi računa i o riziku i potencijalnim rizicima i onda na taj način vi balansirate. I gospodine Grubišiću, kad imamo toliki broj banaka na tržištu i kad imamo one koje su na nižem jednocifrenom udelu, jesu li oni, možemo reći, potencijalna meta velikih banaka da ih preuzimaju ili su oni ipak nadajuće nestati sa tržišta? Da, pa mislim da se pre radi o tome da oni sami shvataju da je potrebno u nekom trenutku da se povuku. U interesu svojih centrala, vlasnika. Znači, mi najviše pričamo ovde o stranim bankama, jel malo imamo koju domaću banku. Dakle, interes je da se preraspodeli to tržišno učešće, da se povučete sa nekih tržišta prekograničnih, kako mi kažemo, jel i gde možete da ostvarite više profitne stope. Znači, recimo, tržište Afrike za neke velike igrače Severne Afrike je sad zanimljivije u pogledu profitnih marži. I to jeste pitanje izloženosti riziku. Znači, zaista upravljanje rizikom, a to je centralni zadatak, da kažemo, banaka kao profesionalnih finansijskih institucija. Koliko ste izloženi riziku i koliko ste spremni da preuzmete u budućnosti. I kako da to diversifikujete. Znači, da podelite taj rizik između različitih tržišta. I šta to znači za običnog građanina? Gotovo svako se susreo sa situacijom da banka ili promeni naziv ili da je preuzme neka veća banka ili prosto da nestane sa tržišta. Da li to građanin na bilo koji način treba da osete?
Pa ja verujem da niko od nas manje više nije ni osetio tu tranziciju iz jedne banke u drugu, a siguran sam, kao što ste rekli, da je svako od nas doživeo to. U svakom slučaju dobit ćete informaciju od banke nove da je došlo do preuzimanja. To je jedan postupak koji traje sigurno godinu do dve dana, a mi to kao klijenti ne primetimo. Ono što možemo da primetimo jeste da banka koja je preuzela drugu banku u znak dobrodošlice da nam neki posticaj, eto, neki signal da su sad oni naši bankari, poput neke pogodnosti, povoljnosti nekog proizvoda i tome slično. To se dešavalo, recimo, meni konkretno. Ali dobro je za građane da ta prelazak iz jedne u drugu banku samo zapravo i prava i obaveze se presele iz stare banke u novu banku, ako mogu tako da kažem, i nastavlja se istim tempom. Za građane je dobro što oni to ne osjećaju. Videli ste da banke su složeni sistemi, između ostalog i ovaj informacioni je vrlo složen i mi to zapravo, zahvaljujući ozbiljnosti bankara pre svega, ali i regulative Narodne banke Srbije i praćenja, mi smo to nekoliko puta do sada videli i uradili zapravo i mi to kao građani ne osetimo. I to je dobro. I sada o kreditima, to je verovatno ono što zaista zanima gledaoce. Krajem decembra ističe moratorijum na kamate koju uvela Narodna banka Srbije, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na RTS-u najavio da se razmatra, odnosno da je u pripremi nekoliko važnih zakonskih rešenja na osnovu kojih bi bile donete mere o trajnoj zaštiti građana od previsokih kamata. On je rekao da se to odnosi na keš kredite, na takozvane lične kredite i na stambene kredite. Kako vi vidite tu najavu i da li to znači, po znacima navoda, da više neće biti onih zelenaških previsokih kamata? Pa dobro, ja bih rekao zelenaških. To je ovaj tržište, ponuda i tražnja definiše koja će biti cena nekog novca. Ovde, mislim da je ovde akcenat više na to da smo te periode kada smo, na primjer, čuveni Euribor imali negativan, minus 0,55 i jahali smo na tom talasu dobrog. To je bilo nama u redu. Međutim, kada je došla inflacija i monetarno stezanje kaiša, onda je taj čuveni Euribor otišao skoro do plus 4, što je znatno nama, svima koji plaćamo obaveze, na neki način ugrozilo budžet. Možda nije onima koji imaju gotovinske kredite i to su manji iznosi, pa sva ta pomeranja ne iziskuju mnogo veće mesečne rate, par stotin dinara, par hiljada dinara, ali boga mi ovi koji imaju stambene kredite od 50-100 hiljada eura, vi sad pomerite Euribor sa minus 0,55 na 4, to je par stotina eura više. I naravno, sad ja sam neko ko je zagovornik tržišnog mehanizma, ponuda i tražnje, međutim kad su ovakve oscilacije, onda se umeša država, odnosno u ovom slučaju Narodna banka Srbije, sa svojim mehanizmom da kaže, čekaj, aj sad da vidimo kako možemo, nećemo 100% da kažemo fiksna rata, jer bi to bilo mešanje u tržišni mehanizam, ali ćemo nađemo neke prelazno rešenje koje će pomoći nama, građanima, da ako dođe do tih pikova pomeranja u svetskim okvirima, bilo koji da je razlog, znate, da ne bude sad ovako linija prava i mi trpimo svi to, nego da dođe do tog nekog amortizovanja takve situacije i to je, recimo, predviđeno ovim novim zakonom zaštiti korisnika finansijskih usluga i izmeni zakona i dopuni zakona o bankama. Šta to zapravo znači za naše građane? Lepo ste rekli, to je onako plafoniranje nekih kamata, recimo za te čuvene stambene kredite. Mi sad imamo svi kamata... Dakle, to je isto novina, maksimalna kamatna stopa da bude 5%, to je ono što je... Narednih dve godine, predviđeno ovim zakonom, do kraja 2026. Zašto je to tako? Mi se svi iskreno nadamo, ekonomiste, evo tu je profesor, da će zapravo ovaj čuveni Euribor i dalje nastaviti da pada i da neće biti potrebe da tih 5% ostaje posle, jer negde realno čini mi se da taj Euribor bude između 1,5 do 2% i dodate marginu banke, da li 1 ili do 3, od 1 do 3. To je neka cena koja bi verovatno u nekom narednom periodu, narednih 3-4 godine, mogla da gravitira i to se iskreno nadamo da će tako biti. Znači, dalji pad Euribora povuće naše mesečne rate na dole, ali ovo ipak za svaki slučaj imamo plafoniranje 5% do kraja 2026. Taman prestaje ova odluka u decembru, krajem decembra. Da ne bi bilo ovog zakona ili kada ne bi bilo ovog zakona, mi bi onda imali tu tržišnu cenu koja je sad sigurno 5,3 ili 6,3, što je opet, priznaćete, mnogo više nego ovih 5. I kako će se to odnositi na zadužene, a kako na uopšte poslovnu strategiju banaka?
Pa ja bih rekao da ovo odgovara svima. Odgovara prvenstveno regulator, naravno razmišlja makroekonomskoj stabilnosti. Dakle, ali mislim da odgovara i bankama jer stabilizuje negde kreditni portfolio, ali povećava i tražnju za stambenim kreditima jer su se mnogi pitali prilikom isticanja ovo sad, krajem decembra, privremene mere, šta će se desiti u budući. Jer bi rate mogle, pogotovo na stambenim kreditama, kad pričamo, tu se slažem, dosta da im skoče. Dakle, sada ova mera pruža jednu dodatnu sigurnost, daje vam tu garanciju dokle, gornji nivo, dokle može tržište da ide. Znači, plafoniranje. I to je poznat instrument koji koriste države kod mešanja. Znači, negde ispravljaju neke tržišne nesavršenosti, eto, ja bih tako rekao, koje ipak realno postoje, ali ne utiču na tržište trendove u celini. I to je vrlo bitno, dakle, da pruža tu sigurnost i mislim da je dobro iz ugla svih. Znači, i makroekonomije, i banaka, a i samih korisnika kredita. Evo, vrlo kratko za kraj. Da li zaduženi koji pomno prate vrednost Euribora mogu da se nadaju da će uskoro ponovo biti u minusu? Pa ne mogu da se nadaju po meni da će biti u minusu. Složio bih se sa gospodinom Vasićem. To je vreme koje je iza nas i mislim da smo se malo svi razmazili sa preniskom cenom Euribora. Jer i neka prosečna vrednost Euribora, ako gledate od kad se evro pojavio, je tu negde 2-3%. Dakle, mogu da očekuju da će lagano se produžiti ovaj trend spuštanja kamatnih stopa referentnih, pa da će i Euribor odreagovati i da verovatno neće biti potrebe, to se mi svi nadamo, uopšte da se primenjuje ova mera u smislu plafoniranja, već da će samo tržište regulisati to sve. Niže od tog iznosa da kamate. Tako je. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Hvala na pozivu. Vladimir Vasić, finansijski ekspert, i Zoran Grubišić, dekan Beogradske bankarske akademije, bili su gosti jutarnjeg programa.